Zaista bilo nam je veliko zadovoljstvo da učestvujemo kao partneri i saradnici u realizaciji projekta i kao što imate prilike da vidite, mislim da je projekat vrlo lep kroz ove učeničke radove koje smo ovog prilikom izložili u holu škole. U pitanju su bile radionice gde su učenici imali prilike zajedno sa Bojanom i Draganom i nastavnicima naše škole da koriste različite tehnike likovnog izražavanja kroz jednu art terapiju, da nam urade ovo što su uradili i da nam ulepšaju i školu i nama da ovaj dan učine posebnim i lepim. Ono što želim da kažem, to je da se još jednom zahvalim svima koji su želili da nam poklone pažnju i da danas dođu u školu. I ovako, kao direktor škole, ja pored ovih reći koje sam danas rekla, zahvalit ću se posebno Bojani i Dragani, zahvalit ću se još jednom gradu Pirotu, zahvalit ću se i nastavnicima i roditeljima koji su imali strpljenja da ostavljaju učenike posle časova ili da dovode pre časova, a ovo svečano otvaranje ja ću da počnem kupovinom jednog grada, jer ja zaista ne znam da se odlučim koji je rad meni najlepši. Tako da prepuštam reč i dajem reč Bojani i Dragani, a ja ću da kupim nešto što mislim da je meni onako lepo za moj prostor. Hvala vam još jednom što ste.